I može. Normalno se. Tribute song. Čim je tako ne može biti dobro. Mogu osim ako je veži. Ne znam, da će vidjeti. Čak i je malo od njega, ali... To se ne može zvati auto, koliko se čuješ. A, brat. Brat. Zašto mi to učite? Sve. E da, sada. Moram da se sad da odvez do ovdje, nisam pomogao kao šta bi bilo. Zašto se, znači auto. Sjeti se u kartama, sad je to je... Dobro.